I ćao svima ljudi, ja sam Goran. Danas ćemo igrati jednu novu igricu koja se zove Piano Tiles 2. Tu 100%, izvinjavam se, tu 100% znate igricu, ali nema veze, ajmo da započnemo. Ček sam, kao što vidite ja sam neki igrao, samo da izaberemo koju ćemo igricu, koju ćemo pesmu. Ja najviše volim, evo ga, to. Nekako mi je. Dobro je ovo. Nastavio sam od 2 dijamanta, sam dao pa sam nastavio. Sam malo brže ide. Lepa je ova pesma za šut. Oho, 423 i nešto. Sad ide onom posti. To... Dobro. Sad malo brže ide. Ovako mogu da sutra. Bukvalno. Evo još jedan sam ovaj žuti uzeo. Još jedan sam uzeo. Vidio 700 i nešto. Izvero kad bude 1000. Molim te 1000. I još malo 1000. I 1000 i nešto.
Oho. Ne. Drugi sam. To. Nešto sam osvojio. Ali sad sam drugi. To. Ništa ljudi, to je to za ovu epizodu. Bacite like ili komentar ako ste uživali u ovom klipu. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao.